Da li je vreme tvoj prijatelj? Moja majka je imala samo 16 godina, pa su počeli problemi kad se dijete rodilo. Moj sin danas ne smije da me pozove, otac mu ne dozvoljava. Ko je kriv zato što tvoj sin ima loše detinjstvo? Zašto si radila grudi? Pa zato što sam bila budala. Iskreno. Iskreno. Njegova majka me nije voljela. Maltretiranja, ponižavanja, da sam ja debela, da sam ružna. Nije govorio otac sa tobom 6 mjeseci? Pukao mi film, tako reći. Nisam više mogla da podnesem to. Ma odakle ti to? O seksualnim aktivnostima jednog čiče. Oprostite mi. Da je samo poživila duže. Ovo je baš pretres. Ti si mene pretrisao večeras, ko nikad, ko niko do sad. Give